Pa iskreno, evo, na prvu ću reći da je više ovakvih utakmica u našoj ligi. Mislim da bi bila liga mnogo, mnogo, mnogo kvalitetnija. Čast i privilegija igrati iskreno ovakve utakmice. Sad smo baš pričali u slačionici posle utakmice koliko se lepo osjećate posle ove pobede, jer je stvarno bilo jako teško, stvorili smo mnogo šansi i eto, Bog nas je nagradio nakon dobre igre. Kako ne, daju vam stvarno dosta na samopouzdanju, a isto tako mislim da smo možda trebali utakmicu ranije da rešimo, baš zbog tog broja šansi. Eto, imali smo i protiv Milana dosta šansi sada i protiv Subotice. Eto, radimo stvarno dosta na toj završnici, izgleda ćemo morati još više, još bolje, i mislim da ćemo vremenom lakše postizati golove. Sad smo, ajde, usmereni svim snagama na Milan, i sada ćemo da analiziramo malo tu utakmicu na Marakani, i naravno idemo na pobjedu i idemo na prolaz.